Želim svima dobroveče. Hvala vam što ste došli večeras. Je naš gost, odnosno gost biblioteke, Ilinka Vuković. U pitanju je njena četvrta zbirka poezije, Zamak bliskosti. Moram da kažem da je Ilinka na neki način verna biblioteci Milutin Bojić i da je, ako se ne varam, sve promocije imala upravo u ovoj biblioteci, a nije ni čudo obzirom da ova biblioteka nosi ime velikog pesnika Milutina Bojića. O knjizi će govoriti književnik Radomir Mićunović, zatim književnik Todor Bjelkić i Radmila Arambašić. Radmila, izvolite. Hvala, pa što Ilinka, ipak ti kreni, zbog tebe smo se i sastali. Savjetovala mi je da ustanem, a ja imam malo tremu. Zamak bliskosti. U zamku bliskosti mnogo je zagonetki, pitanja bez stvarnih odgovora. U dvorcu slatkosti ukršteni prsti, ugašene svetiljke, gusta tišina. Treba se probuditi pre nego što dobra vila dotakne čarobnim štapom začarane senke da se ne rasprše. Bajke iz arhiva, pene od sapunice, ne traju u stvarnoj stvarnosti. Moje pesme su slike lagane, bele, tmaste, guste i neprozirne, crne, ugasite kao potisnute žudnje. Kad pišem, kao da slikam, razlivam osjećanja, detaljno opisujem, život ne ukrašavam. Pri kraju dodaje malo crvene, tek da se nađe, da suštinu podvučem uz malo smeha. I kao pri gradnji kuće, da zakolicam čitaocu maštu, dodajem krov i odžak i Božje miro koje se širi umesto dima i zastave. Čista ekologija. Ali Neimar uočava mane i traži da se uvede u zdanje domaćin, brava i ključ. Ali u pesmu ne može sve da stane. Kao što vidite, možda ne trebamo ništa ni mi da budemo ovde, koliko su predivne pesme, Ilinka bi nas dovoljno držala celo ovo vreme. Ali eto, dragi moji prijatelji, naši prijatelji, dame i gospodo, dobroveče, dobro nam došli u ovaj sveti hram koji nas uvek tako toplo primi. Ja sam ta Radmila Arambašić Aranitović, koja je u ovom slučaju domaćica ili kako god hoćete, saobraćajac, da govorim. To što smo se podelili nas da je ovamo, njih dvojica ovamo, ne znači da smo u protivničkom taboru. Već izvesno vreme ja se družim sa ovom Ilinkinom knjigom i verujte da mi je dala mnoge odgovore koje ja čak nisam uspela da pronađem za tolike godine. Neću da kažem kolike godine, ali ih ima poprilično. Tako da jer je ona u stanju da u jednoj pesmi, ali samo u jednoj pesmi, zgusne, suzbije, napravi celu priču njenog porekla, njenog razmišljanja, njenog vaspitanja. Da li možete misliti da, recimo, ja koja sam iz nekog sličnog miljeja, odjednom pronalazim zašto je to tako, baš zahvaljujući ovoj pesmi. Hvala ti, Ilinka, pronašla sam se i ja sebe. Što se tiče kako ćemo da krenemo, ja verujem posle govora naših kritičara, recenzenta gospodina Todora Bjelkića i književnika Radomira Mićunovića, jesi zapamtio moje prezime, Radomire? Tako da mi je on
Eto, opet je pogrešio, nije problem. Ipak mi pronaći po malo drugačije mišljenje, ja uopšte ne znam koje je njihovo mišljenje i način kako će oni govoriti, ali verujte, ne dozvolite da vas mi zbunimo sa našim razmišljanjima o Ilinkinoj knjizi. Sami pronađite šta je ona rekla, šta je htjela da kaže. Ta njena stidljivost mene ponekad možda ovako bih samo rekla, malo to drskije, malo ti govori to ja, pa ona neće da kaže ja u svojoj pesmi. Ona govori o sebi u trećem licu. Ona sebe nekako posmatra van sebe. Mada bih ja drsko rekla, ja sam to odradila, ja to volim, ja to hoću. Ali eto, Ilinka, jedna divna žena, dobar drug, jedna skromna, nadasve žena, a ne treba joj tolika skromnost. Popravi se makar u ovim godinama. Gospodine Todore, jesam li dosta pričala? Izvolite. Posle ovoga ja nemam činjenicu što sam dosta. Dobro veče. Hvala vam što ste se okupili u ovakvom lepom broju. I drago mi je da sam posle ne znam koliko decenija ponovo u ovim prostorijama, a još mi je draže što sam tu povodom ove sjajne knjige moje koleginice i moje dobre drugarice Ilinke Vuković. A inače, ja sam kao klinac ovde bio član ove biblioteke i čini mi se da je upravnik bio, ako se ne varam, Boža Dragić ili tako nekako. Jel bio upravnik Boža Dragić? Evo, znači, zapamtio sam čak i ime. Ali, da ne puštamo uspomene da lutaju, vratimo se Ilinkinoj poeziji. Mislim da imamo i dobar naziv za to. Poezija topline i bliskosti. Pred čitaocem je četvrta poetska zbirka Ilinke G. Vuković, a prva je objavljena 2004. godine pod naslovom Ni prva ni poslednja, a po suštini, po umetničkoj vizuri, čak i po tematici, moglo bi se zaključiti da se ova, koja se može nasloviti zamak bliskosti, odnosno zamke bliskosti, dobrano oslanja i nadovezuje na njen zanimljiv i talentovani lirski prvenac. Ilinka G. Vuković i dalje plete tananu sedefastu poetsku žicu opervaženu nekom skrivenom udaljenom setom. To ste već mogli primetiti, čini mi se. Ali baš zato što uobličava i ojivičava njen poetski oblik, seta Ilinke G. Vuković ovim pesmama daje duboku crtu i notu životnosti i prepoznatljivosti. Svaka pesma iz ove riznice, iz ovog zamka bliskosti, zapravo je uverljiv isečak, da ne kažem insert iz života, ne samo autorkinog, nego uopšte samo ako tako želimo da primetimo i da se poistovetimo. Ovakva, bolje rečeno, ova poezija uličenje jednostavnosti i lakoće izražavanja. S pravom bih se usudio da Ilinku G. Vuković u mnogim poetskim segmentima poistovetim sa jednim Baskom Popom. Uzmimo samo jedan primer, jedan stih. Ono smo stvarno što smo skriveni. Ovim, dakle, najjednostavnijim rečima autorka je razotkrila i najtananiju istinu o nama, o čoveku uopšte. Jer u suštini mi radimo, hodamo, mislimo, prosuđujemo, dosuđujemo i osuđujemo najčešće i nesvesno da smo samo vrh ledenog brega sopstvene skrivenosti. Daleko od toga da Ilinka G. Vuković htela da bude i poeta filozof, sem ako se ta filozofija ne ogleda u onoj već pominjanoj jednostavnosti i lakoći leporekosti. Inače, kako recimo protumačiti stih Zemlja pokušava da stane, raspustio se svemir? Sve znači u nenamernim suprotnostima od onoga što bismo hteli, mogli ili zamisliti. Jednostavno, Zemlja pokušava da stane, a na čitaocu je da pokuša zamisliti kuda nas to vodi, šta nas može sve zadesiti zbog tih nemira i oscilacija. Jer sam život i sam čovek su deo te iste zastajkujuće zemlje
i svemira na raspustu. Jednostavno rečeno, iščitavajući ove iskrene, jednostavne, ali snažne stihove, čitalac ne može da ne zaviri u filozofske slapove koji se prelamaju i razlivaju oko njega, zbog njega i oko svega. Naprosto to je život, a Ilinka G. Vuković u svom poetskom klupku drži i širokogrudo nudi dijamantske ključiće da bismo što lakše, lepše i prečicom razotkrili što više životnih tajni i životnih slika koje ćemo docnije uramiti u vremenu i traja. Inače, po svom poetskom kredu, po nasleđu umetničkog gena, Ilinka G. Vuković je, naravno, nenamerno, najbliža velikoj srpskoj poetesi Darinki Jevrić, čije ćemo delo, nažalost mislim na Darinku, tek u budućnosti sagledavati i otkrivati. Prosudite i sami, u pesmi Zamak bliskosti, po kojoj može biti i nazvana ova zbirka, ona veli: u zamku bliskosti mnogo je zagonetki, pitanja bez stvarnih odgovora, u dvorcu slatkosti ukršteni prsti, ugašene svetiljke, gusta tišina. Treba se probuditi pre nego što dobra vila dotakne čarobnim štapom začarane senke, da se ne rasprše. Bajke iz arhiva, pene od sapunice, ne teraju u stvarnoj stvarnosti. Ne traju u stvarnoj stvarnosti. Začarana poetičnost Ilinke G. Vuković sva je satkana od umirujuće topline i naglašene bliskosti. Njena poezija teži i razvija se na postojanju stvarne stvarnosti. Ne, nije to pleonazam, utoliko pre što smo često svesni i nestvarne stvarnosti. Stoga su pesme, često ih možete zamisliti kao scenski postament Ilinke G. Vuković, duboko uronjen u poetske, istinski svetle i prosvetljene brazde stvarnosti. Onaj ko bude čitao ovu poeziju dodatno će oplemeniti svoje unutrašnje i spoljno ja, ne samo lepotom, nego i istinom. Upravo su život, lepota i istina fundament ove knjige koju toplo preporučujem sudu čitalaca i kritike. Toliko. Prva vest. Sladiš voćni čaj, lagano dodaješ šlagu kafu, puštaš lagano muziku da ne probodiš susede, uživaš u tiho jutro ponedeljka. Ne prelistavaš novine, ne čitaš poruke, široko otvorenog pogleda upereno ka nebu, želiš da bez uticaja sa strane samo naslutiš kakav će biti novi dan. Po svemu sudeći, ti ćeš biti prva vest. Konačno danas stavljaš sebe u prvi plan. Kako ćeš nadalje urediti sopstveni život, nećeš objaviti javno kao poslednju vest. Ti si ozbiljan mali lik i nisi zanimljiva za šutu štamp. Aplauz. Pismo. Iz istinski ti pišem pisma. Opisujem sve što radim, kako mi prolaze dani, kako prekraćujem vreme do tvog povratka. Sve sam isplanirala, sa koje ćeš strane da sedneš, čime ću da te ugostim, i sve priče sam sročila da ne gubimo vreme, da mi ti pričaš i zasmejavaš. Lepim markicu da ih pošaljem, da ih ne zatekneš, da vidiš da sam mislila na tebe i da ne moraš ni da ih čitaš. Ko još piše pismo? Lažno ih odlažem u jednu kutiju i smireno brojim dane kada će da ti stignu da te obradujem. Treba li da te nazovem junakom, što nisi hteo da me povezaš, poneseš torbu, korpus pijace? Treba li da ti okrenem, telefoniram,
da gledaš utakmicu, piješ sa društvom, susrećeš se sa onom. Treba li da ti se nežno obraćam zbog trauma iz detinjstva? Da te ne povredim kao što te mama ostavila samog kad je išla na partijski? Treba li da te podržavam što se raspravljaš sa drugima? Prepireš sa bratom i najboljim drugom? I da te čekam sa toplom supom, prinosim novine i cigarete ili da zalupim telefonsku slušalicu, zatvorim vrata pred nosom, ostavim rastopljen sladoled i napirlitana odem u prvu kafanu gde sede prave osobe bez mana koje su isto pobegle od nekoga u veću neslobodu među suvišne ljude. Ti koji pamtiš, kako si mogao da zaboraviš, da ne upamtiš za sva vremena taj neopisivi tren, dan kad smo se sreli, kada si me poveo za ruku obećavajući ništa? Ti koji sve pamtiš, ne možeš da se setiš da si pričao o legendi o Zevsu i Volu, borbi petla i pileta, muško-ženskoj spontanosti, prevlasti poslušanja nad ohološću. Kako si ti, koji sve pamtiš, uspeo da preokreneš nezanimljiv dan u obećavajući jutro i sutra? Sada se borim sa uspomenama u neverici. Prestajem da brinem o tome da li je moja ljubav prešla u naručje druge, gde mu je toplije. Naprotiv, steže mraz. Raskopljena je knjiga zagrljaja. Ti u Africi s polovinom srca, ja na vrelom asfaltu beogradskih ulica. Slede retke stranice atlasa, slike, mape, fotke, snimci. Zajedno, svako na svojoj strani. Na nekima su isečena lica, docrtane nepriličnosti. Nismo se daleko makli, a puni utisaka i sećanja. Ti na egzotični safari, a ja na nežna čekanja. Nojevo pero da si, glave zabodene u pesak sunčanog sata dok sve prođe. Soko nad gorom što kliče slobodi, dole stege i lanci. Beli galeb da si, što na pramcu gradi dom, a krilima grli zemlju. O, mesecu sunce, koji si tu, gde si? Ude si da sve prođe, što pre večnosti. Ovde moram da ustanem stvarno, jer veličina jedna od književnika, gospodin Radomir Mičunović, ne bi mi dozvolio da sam sedela i da ga pomenem, jel tako? I zaboravam veoma. A još je plus toga uvek zaboravim moje prezime, dobro, to nije mi tako bitno u ovom slučaju. Čućemo njegovo slovo koje ima 5 stranice, jel tako? 6. Vi mi samo prstom javite ako vam. Pa bi to, šta bi smetalo i da je 6, ako je ovakva poezija u pitanju, to zaslužuje studiju, tako? A i Milutin Bojić zaslužuje da ovde samo dobri ljudi dolaze i dobra poezija se kazuje. Ja sam se stvarno spremao. Dame i gospodo, ne znam ko vas je nagovorio da dođete, ali vam je dobro želeo i dobro učinio da shvatite večeras u zamak bliskosti. Kako vam to zvuči u vreme kada bliskost je postala retkost? Bez malo ni nema. Kod Ilinke Vuković, glavne junakinje ove večeri, direktnog povoda naših okupljanja u pitanju poezija desku, diskretne ispovednosti i blage deskripcije. Autorka opisuje prilike i likove da bi izvukla pouke i poruke za sebe, pa Bog mi i za druge ako hoće da je čitaju i slušaju.
Kada se upoznajem sa knjigama, počinjem uglavnom od korica, kao što se ljudi upoznaju s lica. Po meni, dela su zapravo bića otišćeno koji stvara. I malo pre rekao moj kolega, zamak bliskosti ili zamke bliskosti. Ja sam od prve pročitao zamke bliskosti i mislim da nisam mnogo ni pogrešio, jer zamke se nalaze u zamkovima. Možda tamo više nego van zamkova. Glavni, u svakom slučaju glavni naslov je jedna divna domislica i dvosmislica. Šta znači to zatvoriti se u zamak, razmišljao sam o tome. Svaki čovjek ima, pogotovo pisac, ima neki svoj svet u kome gradi, dograđuje, čuva svoj i brine o svojoj intimi. Mene je zanimalo, pošto je lirika u pitanju, koliko će ta ispovednost, dokle će ići i gde je njena granica i koja je to prava mjera. Najviše me kod ove mlade osobe začudilo taj osjećaj, valjda je neko iskustvo ili instinkt neki, da se zaustavi kad je najinteresantniji i da ne kaže sve što bi htela ili trebalo da kaže. Poezija i umetnost, pa i život je, priznaćete, najvredniji i nama najinteresantniji u tim tajnama. Kad ih otkrijemo, to gotovo da nam više nije interesantno. Zato se ja mnogo ne intimiziram sa narodom, jer posle ne znam šta bi, o čemu bi ovdje pričao kad sve znam i tako. Ovdje vidim osobe koje se retko susreću sa pesnicom, a sad valjda prvi put sa Begom, jel da? Šta je interesantno u ovoj poeziji? U ovoj poeziji je po meni interesantno, neću teoretisati, interesantna je ta njena kombinacija detinjastog i preozbiljnog. Taj koktel infantilnog i lucidnog. To bogatstvo tema, a u osnovi svega što se radi, normalno da je ljubav. Ovdje je ljubav prema familiji, ljubav prema pisanju, to je inače porodična tradicija. Nešto stariji brat, Jova Vuković, je čuveni sremski i srpski novinar, od koga sam ja, hvala Bogu, u žurnalistiku učio, a i mnogi drugi. Njen životni put je otprilike Nova Pazova, Stari Beograd. A u produžetku toga ili s time vrlo usaglašeno je i ta njena pesnička linija. Jer tu je, kažem, njeni bližnji, kolege, one koje je sretala na svom putu do prve zrelosti. Kažem, treba ući u taj zamak bliskosti i već na prvom koraku vas čeka zamka. Kad ti stremica postoji zamku, pomiri se sa time šta ti se dešava, nema bliska. Ali i sremići postavljaju zamke. To tako biva, razmeno zamke. Njena poezija ne ide pravolinijski, mislim, ne ide ravno. Ona uvijek ima neku dramatiku svoju unutrašnju i koja nekad dolazi do vrlo ovako jedne, ajde da kažem, kritične tačke. Prijatelj jedan je skoro rekao, onaj ko želi da bude svugde, nije nigde.
A naša Ilinka Gligorova ima, ona se fokusira na jedan prostor, na jednu sredinu i u tome je veoma prirodna. Kad kažem prirodna, ona prati svoju prirodu, što ću reći narav svoju, i prati prirodu uopšte koja nas okružuje. Sam gledao, to nije samo urbana poezija, mi smo sad u gradu, u prestonici, pa ćemo mi sad nešto samo ovaj teme gradske i obzir kakve. Tu je i šuma, to je vjerojatno ponela kad je odlazila u kolevku su i predaka tamo po Hercegovini gdje već iz Kosovu. Tu su i ovaj, i predivna jedna pjesma, da vam kažem, Breza. E, tu se ona pokazala kao veliki majstor. To je personifikacija. Milorad Rblečić, jedan zanimljiv čovjek, kritičar, nema ga više među nama, ali je vodio dugo književnu tribinu. Na jednoj promociji je govorio kako su ljudi najsličniji biljkama. A ovi, što basnopisci, oni misle da smo najsličniji životinjama, nemojte zamisliti. Da. Odnosno da kad se pišu basne, onda se obično ljudske neke osobine prebacuju njima ili tako i nešto neko čenčiranje. Dobro, ja sam pokušao kroz te zamke da prođem. Da, Duško Trifunović juče je bio jedan omar njemu, moj drugar. Jednom je izjavio: ne tražimo krivce, tražimo pravce. Ilinka pronašla svoj pravac. Ovo je četvrta Ilinka. Iz knjiga u knjigu sve bolje. Sve bolje. A niko je ne pomaže, pretpostavljam, da sama piše. Dakle, tu su flora, fauna, grad, sve živo. Je tako, familija. Ima je, da. Mnogima će promaći. Vrlo je lepo knjiga ukomponovana, to bi slikari bolje razumeli. Ona je umjesto crteža, fotografija svoje familije i to, sestara, tri sestre, kao Čehov. Ja sam imao samo jednu koja je stanovala u zgradi koja se zvala tri sestre. Prema tome, važno je bilo, da, Trifunović je rekao to, tražimo pravcu i ona je taj pravac pronašla. I mene samo zanima, najviše me obradovala jedna pjesma, da ne zaboravim to da kažem, a to je suština. Mislim da je niko nije rekao, pa mogli bi neko od vas, da vi sjajno čitate, vi čitate kao da su vaše pjesme, a ona isto čita kao da su mjese. To je zato što je Linka moja. Tako je. I jednoj pjesmi u nizu ovdje štampani najviše sam poverao. Hoću da poverujem, sa radošću ona glasi. Ne odustajem. Poslednje u knjizi, ali siguran sam da nije poslednje u bebinom pisanju i pevanju. Ona se nekako nadovezuje na debitansko izdanje koje se zvaše ni prva ni poslednja. Kako je ona majstor da pronađe neku rečenicu, kad je govorila o nedavnim našim ratnim onim događanjima, prosinula je misao na kojoj bi joj mnogi zavidjeli, a to je da je istorija učiteljica smrti. Mi smo nas učili, vidite kako čovjeka mogu pogrešno da nauče, da to je učiteljica života. Ali s obzirom da se istorija bavi mahom ratovima, ubistvima, svim tim turbulencijama, šta da je više smrt. A i pitanje u kojoj meri učiteljica. Jednom sam govorio o Senci Golog otoka koju je napisao Marko Ranješević,
prvi generalni sekretar Saveza novinara Jugoslavije koji je završio tamo na tim prostorima i napisao roman koji je dugo čamio, neobjavljen, briljantna knjiga. Ja sam onda shvatio da je više istorije, više, verodostojnija je literatura i umetnost nego sama istorija koja bi trebala kao nauka da bude zasnovana na činjenicama. Zašto? Pa istoriju prvo pišu pobednici, pa je nekad pišu neki poltroni, pa ne znam iz kojih su sve razloga se što šta piše, a mi smo inače i dosta zaboravni. One stvari koje su bitne mi ne stavimo u knjige, pa posle ponovimo ponavljači iz predmeta. Još na kraju, da, spomenuo sam da je ovaj, šta je po njoj bogatstvo? Ona je osoba, tu se sasvim slažemo, ona je osoba kojoj nije do materijalnog bogatstva. Šta je? To bude pa nestane, neko vas pokrade, opljačka, ovaj, počeo od banaka pa nadalje. Šta je po njoj bogatstvo? To me vrlo zanimalo. Mada je bogatstvo i reč. Gospodari reči su najveći bogataši, neko je skoro napisao i kazao. Nisam tražila preko hleba pogaču. Nisam ni skromna bila. Malčice gladna. Nikad presita. Ali kad brajam svoj trezor lični, uzeto mi je mnogo. I ono što ne bih dala. Sad dolazi najsubtilniji deo, to je tako dirljivo. Samo sam njega sačuvala, zakrila sam ga da niko ne zna sve dok prestanu da ga traže. Oni ga očigledno traže na pogrešnim mestima, naće ga u uvijeknici. Kao i mnoge druge, njoj drage osobe. E, vaša pažnja me je očarala. Stvarno, ja ne bih sebe toliko dugo mogao da slušam. Hvala. Više od oca. Da bih ugodila bratu, morala bih više da čitam, kopam po novinama i knjigama, slažem onomatopeje, pišem, samo pišem i ništa. Da ugodim ocu nemoguće je, preteklo me vreme, avaj davno. To porodično deblo me obavezuje da budem bolja, više od oca, manje od brata. Nikako drugačije, tim redom. Kako da odlučim, poslušam sebe ili nađem zlatnu sredinu? Više od oca, manje od brata. Mogu li najzad da predahnem i uvijeno kažem neću, budem svoja? Tako da zvuči kao da im ugađam, a da sve radim na svoju ruku. Posvećeno bratu od Ujaka. Kuda si otputovao, poeto, uz zavijanje roga i lomljavu šiblja? Ti uporni tragaču za mirom, učitelju morala i nesmisla. Susrete sa zverima si odbolovao, tvoje viteštvo poštovali su ini. Šuma je pred tobom skidala kapu, ptice ti slale meke zvuke, o mračno deliblatsko blato. Utonuo u prostore tamnog vilajeta, odnosi tajnu da ti se nađe, kad se uznemiri duša u rajskim lovištima. Zahvalna sam učiteljima, majici, ocu i bratu,
i ne hvalim se sestrama ni njinima, kao ni prijateljima koje pamtim veoma i koji su me podučili i dali više od svih sveznanja i života. I reč, pokret, misao me postiče i uči da budem bolja koliko se može, da me prerastu svi koje znam i neka me ne pominju ni bližnji. U svakom uzdahu, smehu, spokoju i rastu živeću i kad se zatvore vrata, kad se zaborav razbaškari i onda. Svima bez kojih živim, a ne mogu, skromna, iskrena oda i dosta. Nam se podosta podudarali pesme koje bi čitali. Mi sad u letu biramo pesme koje ćemo, evo sad mi je i Radomir ukrao pesmu koju sam htjela Bogatstvo da pročitam. Svako se grabi za Bogatstvo. Pa jeste. Zadužbinar. Biću zadužbinar snova. Darovaću ih za džabe bez papira. Neće ostati trag da su moji. Ako ima zainteresovanih, poklonit ću i skromno urođeni talenat. Da se otvori mali legat, posebna soba, kakav naziv kuća maštanja snevača nade, mesto gde se neguje nežne reči, lepota, uspomene na iskrena srca, na dušu bez stida. Šta je koga brige što mene neće ostati ništa? Zadržat ću sećanja, drage ljude, tuge i suze. Siromašna zaluđenica, rasipnica, kazat će lovci na imovinu potrošači roba. Svisnut će u mestu u kome samo mašta postoji, u punoj zadužbini istine i bola. Ne marim ako bude i prevarenih. Recimo nešto što ona nikad ne bi izabrala da pred vama pročita. Pusti sanak. Nikad nije tvoja ruka smela obavila moje vitko telo. Nikad žudnja kojom si kipio nije mene dotakla zacelo. Nikad nije tajna želja tvoja snove moje meke uhodila, niti bele ruke nisu moje oko stasa privila se tvoga. A mogle su ruke da se sliju, a usne su mogle da se sklope, samo da je pusti ovaj sanak dočekao trenutak i dan. Dobiti danas posao s opisom službe dvorske lude znači ugledno nameštenje. Platu, dodatke, markicu za prevoz i blues plus pride. Treba samo da oveseljavaš druge, zasmejavaš šefe i bez podozrenja, smeh je upisan u radni kalendar. I u dane kada se praznuje sa dodatkom. Propisano je da se svi ponašaju kao obične lude. Sa pametnima i finima zbijat će se šale. Što više ludosti na sunce, dobre karakterne crte, bit će mane. Učiti od dvorskih luda kako treba da se vladate, inače smejat ćete se. Oprosti onima zbog kojih padaš, tankostruka, milostiva iskušenice, usamljenija si i jača od svake sile, slušaš o sebi najlepše legende.
O tebi, brbolje jablanovi, snagom lišća, tvrdokorni visoki saputnici, gluvina, tužbalice i suze. Ali ne i na čin tvoje žrtve, o brezo, ničija suđenice. Praznikom obedujem kao u vreme posta. Na oskudnoj trpezi uvek ista jela. Ne preterujem, čuvam se izobilja u svemu. Proždrljive prezirem. Sitost osjećam u srcu. I kad utolim prvu glad, raspremam sto, kupim mrvice. Nemam naviku da se prekrstim i zahvalim Bogu na kraju. Ona koja me tome učila, okamenila je ruku. Rekla bi samo, ne traži dlaku, i učutala. Kako da ti pošaljem šuštanje svile, dočaram preskakanje talasa, izbegavanje peščanih dina? Kako da pustim napuštene pse kod razigranih labudova? Da se ne raznežim pred cvetom kukureka, orhideja koje ne mirišu? Možda bi trebalo da pobedniku trke stisnem ruku i pohvalim brze noge, zahvalim se povoljnim udarima košave, i da se zainteresujem kada stiže leto. Kome sada sunce ti kalajsano, zemlju, majku i Boga, kad je celom svetu jedna tepsija dosta i jedna suza? Gde je moje sunce žarano? Ti si najveća tajna mog usamljenog bića. Pritaji se na skrivenom mestu sve dok ne priznam da postojao nisi, da sam te izmislila. Ti si neko o kome se priča. Nagađaće gomila da te poznaje, da samo to možeš ti da budeš. Ti si onaj koga su sreli, videli na trgu, kraju. A ti se pritaji dok se prašina ne slegne, dok ne savladam prepreku iza koje me čeka hleb od 7 kora. Ako će to, ako će to da te obogati, pokradi me. Ako će da te obraduje, ucveli me. Ako će da te usreći, rastuži me. Ako ti nedostaje sloboda, zarobi me. Ako ćeš da prosvetliš, ocrni me. Ako će to da te ojača, pokolebaj me. Ako će to da ti pokaže put, zatri me. Ali ostavi mi delić srca da umesto oboje braća kazajke sa. Kuda si otputovao poeto uz zavijanje roga i lomljavo šiblja? Ti uporni tragaču za mirom, učitelju morala i nesmisla. Susrete sa zverovima si odbolevao. Tvoje viteštvo poštovali su ini. Šuma je pred tobom skidala kapu. Ptice ti slale meke zvuke. O mračno deliblasko blato, u tonu o prostore tamnog vilajta odnosi tajnu da ti se nađe kad se uznemiri duša u rajskim lovištima. Znači, pesma dva put pročitana, koliko ja znam, ali ja vam se čini različito. Da ja kažem nešto već za te pesme, molim vas. To je istiniti događaj. Njen brat i moj brat, Vladimir Tamidžić, je bio strastven lovac i pesnik, i vrlo dobar pesnik, odličan.
I on je došao jedno veče u Deliblatsku peščaru da pripremi hranu za svinje, eventualno da bi ju ulovio. Međutim, dva lovca su bila otprilike jedno stotinak metara dalje od njega i videla su da je šušnulo nešto u kukuruzu i jedan je opalio i ubio ga je. I on je u jednoj od svojih pesama koje su objavljene u dve, tri zbirke napisao kad da umrem, sahranite me pored lovišta, tako se i desilo. Znači imali smo pravo što smo dva puta pročitali, jel tako? Jer je o pesniku reč. Nadanja. Nada je čekanje na poziv znanca. Nostalgija za proteklim i dalekim sutra. Štitnik od sunčevih zraka. Čaša planinske vode. Hrana, suza olakšanja. Nadanje je oslonac i utočište. Put iz bezizlaza i lavirinta. Nešto kao predah i odmorište u tjeskobi i siromaštvu duha. Sad ćemo biti ovaj doktor. Dugovanje. Nešto drugačiji snovi me muče, u njima mi neko nudi zagrljaj, obećanja koja sam nekada tražila od tebe i bila sigurna da ih nećeš ispuniti. Jer ti ne pomeraš ruke, ne nudiš osmehe, ne pamtiš datume godišnjice. Sav si se skupio kao da sam mala žena. A ja bih da se razmaknem, da vidiš da sam živa i da mi ne trebaju buđavi snovi, mi ustajala mašta. Ne odustajem da tražim blago svojih prstiju, ne predajem se olujama, munjama i tajnama svemira, ni samoća ne uspeva da me pokoleba. Zvuci tvoga glasa razvejavaju se oko moga struka, polutar sreće vrti se kao čigra, toplina mi gasne kao okasneli zrak sunca, sagoreću od skrivene tajne. Ne prestajem da udišem miris svojih dlanova. Izabrao si najdužu putanju do mog srca. Zažalit ćeš zbog oklevanja. Hvala vam. To je ta? To je ta, da. Drvo života? Da pročitam. Pa obavezno, pa to je prva knjiga i pesma u knjizi. Faksimil. To je ono što ti rekao. To je lepo rješenje umjesto crteža, faksimil rukopisa što je grafičko. I vrlo efektno to znaju slikari i pesnici i to. Grana se i širi, a dugonoge i dugokljune rode kače mušku čeljad kao plodove po granama. I svi njihovi potomci, pelceri, bujaju i rastu kao da nije bilo ženske dece, kao da nisu rođene u istoj kući, kao da ih je stvarno donela roda. Stablo se širi, raste, cveta, u hladu nadgledajući zakone roda, majka Božija sve to gleda i mirno blagosilja šumu života. Pa šta da vam kažem, nadam se, ali morate odjednom da mi kažete, je li bilo prijetno? Znači, ne zna mislim... se ko je lepše čitao, vi ili beba. Hvala. Vi, pesme su divi. Divi, ove... predivi. Onda su zajedno. To smo bili, pa zato smo se odvali od njih da ipak ovaj, znate ko. Da, ovaj, nadam se da nismo dosadili. Nama je bilo prijatno sa vama. Hvala vam što ste nas slušali. Ako želite drugi put, mi ćemo napraviti za drugi put, jel' tako? Međutim, evo imam nešto drugo. Imamo jednu lepu mladu damu koja je izdala knjigu, ako se kaže izdati ili objaviti, jel' tako, knjigu. Protok energije. Ali pazite, to je protok ljubavne energije. Znači, pesme su ljubavne. Nataša Radosavljević, ona će ovdje imati promociju, pa samo da je čujete
i da dođemo opet ovako da se skupimo. Hvala vam. Hvala. Ja ću pročitati jednu pesmu koja se zove Sanjaj me i koja je dobila nagradu Mrkonjić gradu kao najljepša ljubavna pesma. Sanjaj me. Sanjaj me u noći kad snovi budu teški, tamo negde pred svitanje zore, kad se pamti tišina u trzajima mašte. Sanjaj me kad naboj strasti pokrene ti telo, i ti tražiš, i čezneš, i vapiš tisak što se želja zove. I onda kad misliš da nemaš kud, sem puta koji vodi iza tebe, nagni se napred snagom pesme da bi snove mogu ispuniti jekom. A kada ti nabreklo srce naglo prokrvari, sanjaj me u noći bez snova, onda kad čežnja u razapetim čeljustima ljubi toplinu što se telom razliva. Moje misli lebde nad tobom, sa vrelim dahom usana tvojih, i želim da me sanjaš u smiraj dana, kako umorna i setna ljubim slabašnu ti snagu. Pročitala je Ilinka ono stablo, gde samo muške pišu, jel tako? I nama ne daju da mi ženske završimo. Slobodane, imaš neku reč? Ne, ja bih volio da i drugi se uključe i imam, naravno, dobro, nije, ja sam dobio... Ne, ali evo, ćemo, dođe ovamo da te vide, videte svakako da, se toliko pišu. Da, dobio sam gospođu Ilinke, njene par knjiga tih, i stvarno sam uzbuđen, i s uzbuđenjem sam ih čitao, moram da priznam, jer u relativno kratkom razdoblju, 3-4 godine recimo, osetan je napredak, i to takav, strelovit, moglo bi se reći. Takva poezija ne može se napiše ako čovjek nije u nekim, kako bih rekao, uznesenjima malo višim, znači u nekim višim sferama duha. To može da se oseti, to je ono što moram da istaknem, pre svega. Zadivljen sam na tako brzom napretku i, kažem, ono se sa nekom vilenjačkom lakoćom kreće, dosta neku jednostavnu, a opet složenu metaforičnost, recimo njene lirike koja je uočljiva. Zadivljena sam kako su gospode koje su govorila o njoj, govorila i Mićunović i gospodin Bjelić, Bjelkić, divno, i Radmila isto si bila divna, mislim, govorila si divno. I kažem, očigledno se radi o nekome ko je autentičan pesnik, nešto ona želi da bude to nego što je na neki način predodređena za tu neku svoju misiju uzvišenu i ona je obavlja na jedan dostojanstven način, divan način i piše pesme, rekao bih, neprolazne vrednosti. Ali govorimo ne o svim pesmama, postoje pesme koje posjećaju se da su nekoj, kako bih rekao, ipak nekoj na nekoj nižoj razini, međutim govorimo o ovim stihovima koji se ističu posebnom bojom, lepotom, eto, gospodin Mićunović je jedno od takvih pesama i naznačio s početka zbirke. Kažem, očekujem od nje, a verovatno će dočekati, doživeti još veličanstvenije trenutke, ali mislim i ovo što sad piše, da ne doje zavidnoj razini. I zadivlja se, eto, to je. Hvala. Sam sam predstavljati da naš pomoći pesnik, etologičar i tako redom. Ovo je sjajan pesnik. Onda zaista hvala. Ovo je bilo sjajno. Hvala vam svima.